Četvrtak je zakazana sednica gde će biti raspisan tender za projektnu dokumentaciju, video nadzor i za kupovinu vozila Ministarstva unutrašnjih poslova saobraćajne policije. Posle završetka projekta i instaliranja video nadzora ulice bi trebale da budu mnogo bezbednije i svi učesnici u saobraćaju mnogo bezbedniji, a pogotovo ćemo akcent staviti na naše najmlađe učesnike, znači na samu školsku i predškolsku decu.